Dajemo si poklone za Božić, malo ranije, ali aj. Nadam se da će ti boje odgovarat, Bruc. Baš sam se potrudio da zabere ono što najviše želiš. Zatvori oči da ne vidiš što si da. Kaj, tik tak. To! Aj, dobro. Bolončić. Kaj, meni sve po krevetu tu. A, mogu mi ješ pisno, htio mi ubi, znao sam. Isto od tvoje najdrže boji. Sad ću gledat odmah, je. Jel to plastelin dobio? Riga iskreno. Oh! Ja, a tvoja boja? Šta je ovo? Gle ga! Ko je to? Je li to običan plastelin? Je to tvoje govno? Evo ga, napravio sam ga, čekaj. Da idemo. Ajde, prvi su zadnji pokon, najveći. Šta je ovo? Kaj to je? Mistična kugla. Šta je ovo? Uuu, čekaj! Čekaj, se neće vratiti! Šta je to li? Liga stvarno ne znam. Ovak, daj mi prstić. Neće bi mogli, nema gleda. To je to. Liga, to je neka kantica. To je to. Kaka kantica? Kaj je to? Ne znam. Znači ja se kunem da ja stvarno ne znam šta je ovo. Nihtaus, nije naše. Kaj? Kaj je ovo? Crvići neki. Kaj to je? Jesu ovo neki sasušeni žganci? Isuse, da je to htio ovo. Ko? Kaj? Isuse Bože, kak me gleda. Gle, rukice mu daš. Gle, Pikret sam nije svjestan šta mu je poklonio. Ne znam šta je ovo. Lik, to su bubamarice neke. To će imaju! Granciotola. Do... Kaj? Lik, koji f***c. Kako je to moguće uopće? Ajde, zatvorite oči. Možete. Isus. Frajer to izmislio. Granamice jer je svako jutro bolestan. Isuse Bože! U, dečki, gotovo! Šta je to priča? Tvori da. Jel to? Češaj! Češaj! Češaj sam dobio! Češaj za Bruca koji nema kosu. Za čelavog Bruca! Jel to Bakin? Prase! Kupio mi je Lamborghini, a Bake praseta. Jel to nazav, dečki? Brutal. Aaaaaa! Čašica da može pit. Spider-Man čašica! Prošlo je 0-0, sretan Božić svima, puza. Moji su već svoje poklone otvorili, tako da su samo moji ostali ovdje. Pa evo je što sam ja to dobio. Uff, okej, kaj ćemo prvo? Ajde prvo Anči. Hoću prvo Anči. Skroz lijevo. Ovo je tu? Da. Najljepši zamotaš. Najljepši zamotaš, šta bi ovo moglo biti? Čokolada. Sad ćemo vidjeti. Aj, ovoj, vidim nekog Japanca. Opa, knjigica koju sam htio, gle ovoga. Bogat i otac siromaš i otac, to! Bravo! Thanks, Anči. Ništa. Hvala, okej, ovdje sa strane. Pročitali. Pročitali, idemo dalje. Ovo je tate, a? Mame i tate. Mame i tate, okej. Sad ćemo vidjeti, ajde, ko je pakirao? Mama. Mama, tata ne zna. Opa! LED lampice za sobicu. To! Bola, gledaj koji sam dobio. To sam baš htio.
Jeeeej. Ajmo reći da ovo tete ili tetak, vidjet ćemo. To, ta, ta, imamo još. Ne bomo smrdili, ne. Dalje, pitam se što je ovo. Opa! Čokoladica! To! I zadnji od Ivan i Tonije. Ja mislim da znam što ovo je, jer su me pitali kaj bih htio. Čokolada! Da! Ali ima još nešto unutra. Maskica za mobitel!